Mi smo došli ovdje da poradimo na objekat B. Na objekat B. Ali objekat B treba da se radi kad je lepo vreme. Stani malo, počeo se od meteorologa. Pa meteorolozi pogrešili. Pogrešili, rekli će bude lepo vreme. Pa nisu mislili da nije u Dimitrovu. I ječmenica mi poslao, računao će bude lepo vreme. Da se radi ploča sa strane na, na objekat ovaj. Oni je sada sigurno. Što se pravi zgrada. I vidjeti da je smet. Sneg, udario u sred, januar sneg. Ne mogu te, ne mogu. Cirkus. Ovo je u Minhen, bre. Još u Minhen, sneg. Ne mogu, ne mogu. Ko ti to priča? Ko ti to priča? I on kaže, moram se vrtati nazad. Ovdje je vaše vreme. Kuda si Žeško? Ima rabota. Čekaj, kako ovo... Ali loše vreme, ne može se raditi. Da, ne znam, ne znam, ne znam. Sad, tamo po Isu, znači, ovdje, kako ne znam. Oni imaju dozvuzao za uzdravu. Januar, loše vreme! Dozvuzao za uzdravu. Snijegu ste januar, majku je. Znači, prizemni je prvoplaća. Na slušaču! Nisi u slogu, čoveče! Nisi u topi. Mi radimo na zgradu. Ma ne, pričaš bez veze. Pričaš bez veze, garantovano. Priča bez veze. Priča bez veze. To je recimo zgradi A. Treba ljudi. Ne treba više. Ne treba više. Od toga što je sad trenutno. I sad ću napraviti cirkus što kaže Slaviša. Mislim, pada sneg u januar. Pa meteorolozi su učili. Pogrešili meteorolozi. Trebalo da bude ovaj mjesec, pa neko ne. E tako? Jesu, čekaj, je kvijenica planirao? Sledi da će pade sneg. Ali 21. juliju da slavim. Ne, kad smo došli 14. januara. 21. juliju. Čekaj, stani. Ječmenica planirao da u januar bude lepo vreme. Da mi radimo ploču, zidovi, ono sve, a to creva, onaj creva kroz, kroz armaturu, daš, kablovi, ono sve. Da radimo to u januar. Ali loše vreme! E, tu na zezmu. Treći dan pala snegu na stopce uveče kad se vrnemo od posla. I on kaže sad ne može se radi ovaj objekat B, a vi nemate dozvolu za objekat A. Ne, a tamo nema snijeg! Tamo ne pada! Ne, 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 ne pada, pada, pada! Ne jebija! Pa da je pokriveno im. Mi imamo dozvolu za objekata. Gol. A na objekat B je sneg. Samo uživo je. I moramo dom. Moramo dom. Da ga dižem, da? Moramo dom. I kaže, i kaže sve dok se ne popravi vreme. Vi morate dom. Da. Nema, nema dom. I jebi ga. Čekaj, dokad vam... Ovaj a ja da vrtam rakiju dom ne mogu. Za meni, ali njima... Znaš? Njima do 20. Oni su bili u Franku.